Setite se Marije iz Vitanije i kad je bio u Vitaniji, u kući Simona Gubavog, dok je on sedeo za trpezom, dođe žena koja je imala alabastarnu kutiju s mirom od narda veoma dragocenom. A ona razbila kutiju i izlila mu je na glavu. A bilo je nekih koji su u sebi imali ogorčenost i govorili, zašto je došlo do ovog trošenja pomada? Jer je mogao biti prodat za više od 300 penija i dat siromašnima. I mrmljali su protiv nje, pa Isus reče, pusti je, zašto je uznemiravate? Učinila je dobro delo na meni, jer siromahe imate uvek sa sobom, i kad god hoćete možete im činiti dobro, a mene nemate uvek. Ona je učinila šta je mogla. Došla je unapred da pomaže moje telo za sahranu. Zaista vam kažem, gde god se ovo evanđelje propoveda po celom svetu, govorit će se i o tome što je ona učinila za spomen na nju. Marko 14:3-9. Tamo Isus Hristos spasava. Ona će roditi sina i daćeš mu ime Isus, jer će on spasti narod svoj od greha njihovih. Matej 1:21. Jer Bog je tako zavoleo svet da je dao sina svog jedinorodnog, da ni jedan koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Jovan 3:16. Reče mu Isus, ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi ocu osim kroz mene. Jovan 14:6. Niti u nekom drugom nema spasenja, jer nema drugog imena pod nebom datog ljudima, kojim treba da se spasemo. Dela 4:12. Jer ja sam vam pre svega predao ono što sam i primio. Kako je Hristos umro za grehe naše po pismu, i da je sahranjen, i da je vaskrsao treći dan po pismu, 1. Korinđanima 15:3-4. U kome imamo izbavljenje krvlju njegovom, oproštenje grehova, po bogatstvu blagodati njegove, Efesane imea 1:7. Postoje četiri istine koje moramo potpuno shvatiti. Prvi, Bog te je mnogo voli. On želi da imate večni život na nebu sa njim. Jer Bog je tako zavoleo svet da je dao sina svog jedinorodnog. Da ni jedan koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Jovan 3:16. On želi da imate izbiljan i sme i selene život sa njim. Ne dolazi glopo, nego da ukrade, i da ubije, i da pogubi. Ja sam došao da imaju život, i da ga imaju u izobilju. Jovan 10:10. Prkos ovom, mnogi ljudi ne doživljaju smisao život i nisu sigurni da le i imaju večni život, jer... Drugi. Čovek je po prirodi grešan, zato je odvojen od Boga. Svi su zgrešili, jer svi su sagrešili i lišeni slave Božije, Rimljanima 3:23. Jer srebroljublje je koren svih zala, 1. Timoteje 6:10. Plata za greh je smrt, jer plata za greh je smrt, Rimljanima 6:23. Biblija navodi dva vrsta smrt, fizička smrt, i kao što je ljudima određeno da umru jednom, a posle ovoga sud, Jevrejima 9:27, duhovna smrt ili večno odvojenje od Boga u paklu, ali strahoviti, i neverni, i odvratni, i ubice, i bludnici, i vračari, i idolopoklonici, i svi lažovi, imaće svoj deo u jezeru koje gori ognjem i sumporom, koje je druga smrt.
Otkriven je 21, 8. Ako je čovek odvojen od Boga zbog svog greha, koje je rešenje ovog problema? Često mislimo da se u rešenja, religija, dobra dela i dobro nosi. Ali postoji samo jedno rešenje od Boga. Treći, Isus Hristos je jedini put u nebo. Ovo je Božija izjava, reče mu Isus, ja sam put i istina i život, niko ne dolazi ocu osim kroz mene. Jovan 14, 6. Je platio potpunu kaznu za naše grehe. Jer i Hristos je jednom postradao za grehe, pravedan za nepravedne, da nas privede Bogu, umrtvljen u telu, ali oživljen duhom, 1 Pet 3,1-8. U kome imamo izbavljenje krvlju njegovom, oproštenje grehova, po bogatstvu blagodati njegove, Efesjane ime 1, 7. On ima obećanje večnog života. Ko veruje u Sina, ima život večni, ako ne veruje u Sina, neće videti života, ali gnev Boži ostaje na njemu. Jovan 3, 36. Jer plata za greh je smrt, ali je dar Boži život večni kroz Isusa Hrista Gospoda našeg. Rimljanima 6, 23. Četvrti. Treba da verujeme u Isusa Hrista da be imeo spašeni. Naše spasenje duži blagodat Božija kroz veru u Isusa Hrista. Jer ste blagodaću spaseni kroz veru, i to ne od vas samih, to je dar Božiji. Ne od dela, da se ko ne bi pohvalio. Efesejane ime 2, 8-9. Jer kogod prizove ime Gospodnje, bit će spasen. Rimljanima 10.13. Molitva grešnika. Moli ovo sa verom. Gospode Isuse, hvala ti puno što me voliš. Priznajem da sam grešnik i molim za tvoj oproštaj. Hvala ti za tvoju smrt na krstu. Sahranu i vaskrsenje da platiš za sve moje grehe. Verujem u tebe kao svog gospodara i spasitelja. Prihvatam tvoj dar večnog života i predajem ti svoj život. Pomozi mi da slušam sve zapovesti tvoje i da budem ugodan pred tvojim očima. Amin. Ko si se uzdao u Isusa Hrista, dogodio ti se sledeće, sada imaš večni život sa Bogom, i ovo je volja onoga koji me posla, da svaki koji vidi Sina i veruje u njega, ima život večni. I ja ću ga vaskrsnuti u poslednji dan. Jovan 6.40. Svi vaši gresi su plaćeni i oprošteni. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Ali ovaj čovek, pošto je prineo jednu žrtvu za grehe zauvek, seo je sa desne strane Boga, Jevrejima 10.12. Si nova kreacija u Božjim očima. To je početak vašeg novog života. Dakle, ako je ko u Hristu, novo je stvorenje, staro je prošlo, gle, sve je postalo novo. Drugi, Korinđanima 5.17. Postao si dete Božje, a onima koji ga primiše dade vlast da postanu sinovi Božiji, onima koji veruju u ime njegovo, Jovan 1.1.2. Dobra dela nisu način da se spasemo, već dokaz ili plod našeg spasenja. Jer smo mi njegovo delo, stvoreni u Hristu Isusu za dobra dela, koje je Bog ranije odredio da u njima hodimo. Efescima 2, 10. Bog te blagoslovio.